Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu Vika Gamesa. Danas ćemo da igramo Minecraft preživljavanje. I ajmo da počnemo za početak. Ajde da skupimo hrane, vidite da sam malo gladan. Ajmo da skupimo hrane. Prva epizoda ćemo se sakriti u neku rupu. I tako. Ova epizoda će trajati 10 minuta ili više, ne znam. Ajde pojedemo. Tanemo drva. Ovdje mi se sviđa kako je to urađeno. Ali ne znam. Ajmo. Pa, gdje je šuma? Ovo je. Ne mogu da na njem šumu shvatite. Koji se mi bojite. Uje. Ajde, ićemo polako. Ej! Našli smo bio drveća. To me se sviđa. Ali što ću ovdje da gledam kuću biom. I ajmo. Ajmo kućo. Radi kuća, radi. Dobro. Moj drugi na fesu. Da posadimo drvo, da imamo drvete. Ajmo. Skupimo malo drva. Eno ih prasići. Ja mislim da je ovo sasvim dovoljno drva. 8 drveta, to je sasvim dovoljno. I ajmo. Napravimo ovaj table. Ajde se prvo zakopamo negdje, ali gdje ćemo ih praviti kuću. Ovdje je nekako ravno. Izgleda mi. I da li je kak. Ja bi tamo pravio kuću. Ali ne znam. Ajde tamo. Samo nešto da pojedemo. Sunce pojedem. Pa mi, ajde mi ovaj napravimo mač. Kameni mač. I ajmo da koljemo svinje. Ajmo svinja. Ovdje, šta ih ima. Dobro. Da mi je 3. Aj ti 3 daj. Jesu, da je 3. Ajmo. Ajmo dalje. Tamo, da su se stvorili. Ovdje potrčemo, brate. Šta svinja ima. Brate, na gomilu, ali ovdje ćemo skupiti nekoliko hrane. 8. 10. Koliko? 13. Mislim da je to sasvim 14. Mislim da je to sasvim dovoljno hrane. Dobro. Ajmo pojedemo jedno, pa idemo. Idemo. Mislim da smo blizu, ajde da ubijemo ovu svinjice. Tu su konji ekstra. Evo. 15. Je to tamo? Jeste. Šta? Dođi ti malo. 17. Ekstra, ajde, ćemo u kravu, ćemo toga da pojedemo. Ajde se zakopamo u rupu. Ustaje ljudi, zakopat ćemo se u rupu. Gledajte. Gledajte, ovo sad. Zakopat ćemo se u rupu i napravimo neke materijale i to je to. Ajmo. A
da napravimo kramp. Ti poruke. Napravit ćemo peć i te stvari i to je to. Mislim da je ovo sasvim dovoljno. I zakopat ćemo se. Da se zakopamo. I drveta ćemo. Svo. Dobro. Dobro. Crc. Nemamo više zemlje. Ajde, skupit ćemo zemlje onda. Ne zemlje, nego drveta i kamena. Ja mislim da je sasvim ovo... Ajde vidimo koja će 8 poslužiti. Ma nikako. Evo, 2. Dobro. I još razbijemo ovo. I to je to. Ne možemo napraviti vrata, eto. Zakupali smo se. I to je to, ljudi. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ovo je bio već Games, ljudi. I pozdrav, ljudi. Ćao.